pola sami mi. Koji ste ga kad je skrivo, pati mi pažnje politika. Dobro, nemoj to. Možda ga koristi. Ne, tati mi mogu. E, to mrzim te komentare, razumeš? To su reality komentari. Ko zna se šta radim, zrd. Mrzim te komentare. E, zbog toga se meni ide kući. Zato što ako ti ne možeš da skapiraš da čovjek bolestan i opravdavaš to s tim što sam ja... Ne mogu skapira, šta zoveš njega da ide s tobom u salon? Koga zove da ide s tobom u salon? Gde si ti to čuo, bre? Koga je pustio da ide s tobom u salon? Evo, vi što pričaš ti? Pa eto. Da. Da, legla pa su došli zadnjo pa legla. Pa smo došli ovdje, ovdje rekli češko, češko, češko. Dobro, pa dobro. Zbog toga da se smije da razlupa vrat i da vređa ljude koji rade ovdje, jel? Eto pa, Kariću je to normalno. Nekog za kog pričaju da se muvaš sa njim može. Nerviraj se šta ti, ome se nerviraš. Na reality bolesnice, čuš opravdanje da bolesnik razlupa vrata i vređa nedužne okay. ljude za koje pritom smatra da su... Što sediš sa bolesnikom... Ja kao bolesnik, što me češko. Što je bolesnik? Što sediš sa bolesnikom do 7 ujutru? Ajde. Što, jedina osoba koja mi je prišla i pitala me kako sam... Pa dobro što... Pored toga da dodam Dalilu, Filipa i Martinu. Aha, šta zbog toga. Šta ti kaže Martini češka me? Mene ne dodeš, a? Molim, ti si mi pitao ti pa je Martina bolesnik? Jel me napušio kut? Jeli? A sam pošao Tara, sam je, dobro, sad treba sad da nabrem ljude, ne razumiješ? Trebaš, ne bi to. Tara, jel su Dalila ili Martina bolesnici? Ti zato i zato ne razgovaram s tobom. Jel su bolesnice Martina ili Dalila? Ne razumem, jel oni razvalio vrata? Ne, ne, stani, pitam te, da li jedno... Ja treba, preče treba da provodim Martinu, nego dodajem kod da. Zato što oni nisu zato što on bolesnik, da, normalno. Ako je on bolesnik, Što budiš njega? Dakle, ja sam kriva za sve, zato što sam ja htjela dobru komunikaciju s njim, kada mi terate da ga poštujem, da budem fina, da ovo dobro, sad je to okej, okay, a kada to prevrši svakom granicu, pa ti si kriva što si ti nije jao, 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 jao. Baži, Anđela. Hvala dragom Bogu što mi možda ne radiš kao više, kao... Da, u reality fazonu, da. Ne, ovo je reality fazon, kao ti si kao njemu dala za pravo, ti imaš da te čer, ne postoji pravo, ne postoji opravdanje za ono što on radi jutro. A čovjek te ne može bez sebe da izdrži, o čemu pričaš? On je čak, on tebe ni ne voli, on da. Da. Šta pričaš, šta pričaš ti? Sliča, niko opravdanje. Niko ne priča opravdanje. A rekli mi se sove, pikamo da što, u njegovoj glavi je to, ceo svet. 10 sekundi zbog vremena prođe. Da. Ma razume ona sebe, samo se pomoći. E, pa to ja kažem, da razume ona sebe. Onda ona meni kaže da ja imam reality mozak. Zna ona. Ma ne mogu ja da dam čoveku za pravo da vređa ljude. Ma nije to, nisi ti ne dala za pravo, ali mu daješ za pravo da ima... Čekaj, da me nije Češko 15 minuta, šta bi ste onda rekli? Pa bila si dobra s njima, šta se sve desilo? Naravno da mu Tara... A da se ni to nije desilo, da nisi dobra s njima, pa on tebe boli. Uvijek nađe to opravdanje. Naravno da ne treba da... Ne, naravno da ne treba to da radi, da nema opravdanja za to. Ja kažem da se on istripovo, sad je Tara tu, razumeš, ona tu i onda je dao sad... Kapiraš ja mu sve mu tamo pričam, tebe ne možete stvari da radiš, ne, nisi mi dečko. Kaže, ne, to mora da mene da poštuje. Ko mora tebe da poštuje? Kapiram. On se probudio, čovjek je, opet su ga izveli. Ne može da dođe sebi, upravo sad. Koga? Ša. Koliko iz Bangkoka, ša? Izveli su ga. Sad. Opet. Što je trso tebe? Nije on, ja ti kažem, opet će ti izađe bez para i on će pravo odavde u ludnicu. Pravo, on već ima pogled, one izbečene oči, jeste, ono. Jeste, to sam ja primetila. Već ima to, ja to primećujem. Mnogo čudan pogled ima to. Izbečene oči, kolutaju me oči, ja to znam zato što sam bila sa ludacima u reality. Ja ću vam reći, ja sve što vama pričam ovde, meni se desio moment u jednom u reality da ludim. I spasili su me, spasilo me samo imaš u kojem svijetu. Imaš ti u kad vidiš čoveka da menja pogled u trenutku, znači da ima probleme. Generalno psihički i da je ono... Nije dobro, nije. Ti da odeš na psihijatriju i svi ono imaju menja grupu pogled. Da, sve to nam šta mi, evo, na ovu konstataciju, zini Martina, na ovu konstataciju ustanu 40 ljudi i kažemo, a Tara tebe voli, ali ovo je ljubav, a bravo što se boriš, pa mu stigne najposvećeniji, ne moj, liče se zvekre. Ja ne. Ja ne, ja sam mu rekla da to srce, da ja ne opravdavam to radim. Ali evo njegovi druga, ne, sad ću ti reći. Pa ta, ti si mu dala za pravo, ti si ga zagrala. Šta da radim, meni je žao. Slušaj, ja sam pričala sa njim juče, ja sam rekla da ako se srce pita, a on meni kaže sad ima razum, ja sam rekla, to što ti srce govori, što imaš ljubav, to ne znači da je ispravno da radiš neke stvari, a do njega to ne dopire. Ja sam to radila u prošloj vezi i sad više ne radim. Kapiraš? Da. Ti misliš da meni neke stvari... Nema tu šta, tu prosto, on ne može da se odupre tome. To nije ljubav u
smislu da je on zaljubljen u tebe ljubavno. On je opsesija. To ti je gore od svega. On može i sebi i tebi da naškodi i Milošu i Luksu i meni i svima. On bi se okrenuo sad protiv celog sveta. Protiv celog sveta. I ljudi, dobro, dobro, zagrilo si ga. Pa jes, pa jes, kako nije? A što da radim sa njim, žao mi čoveka, žao mi ga. Onda budem s njim, cara, u vezi. Što bi bilo vezi s njim? Pa što bi se grla s njim? Zašto mi ne bi počeško poruci? Zašto kad čovjek nije normalan? Ko je ludo? Nije normalan. Ali isto, ti si bilo normalan. Oni kažu da mu to daje nadu da možda ubije nekog. Ne smeš to da radiš, ne smeš da mu daješ. Pa ga uvode ovde, koji kura?